Čuvena starobanovačka plaža Venecija uglavnom je uvek puna posetilaca koji uživaju u letnjim danima u fino uređenom prostoru. Ovog 8. avgustovskog dana na omiljenom kupalištu broj posetilaca je znatno manji usled najavljenih nešto nižih temperatura. Ne vrvi od ljudi kao što smo navikli, ali svakako da svi imaju reči hvale za ovo kupalište i vole da dolaze ovde na osveženje. Odakle ste? Iz Nove Pazove. Kako vam se sviđa ovde? Divno. Kako da kažem, dok je lepo i dolazit ću. Vojan Vujčić svakodnevno dolazi na Veneciju da peca i zna svaki ćošak ovog prostranstva. Ističe da je nizak vodostaj Dunava u poslednje vreme zabrinjavajuć i da je svaki dan sve niži. U ovo doba godine jako je nizak. Kiša nema nigde i ako ovako nastavi, ja ne znam, čak i ljudi sa mrežama pa se žale da slabo ribe ima. Ove godine jako je slabo bila dolazak vode. I povlačila se iz dana u dan, se povlači sve više i više. Ona se pre neki dan je počela da dolazi, od 10 cm sad opet opada. Međutim, Vojan nam je otkrio i jednu lepu stvar koja se, od kako on pamti, nije nikada desila na Veneciji. U zadnjih 30 dana, mesec dana, pojavila se vidra ovde koja ide od starog malog splava do ovog velikog ovde ispred Venecije. Niko je ne dira ovde ispod ovog splava, po ceo dan bude. Predveče opet ode do starog splava. Kakva je? Mnogo je lepa, mnogo je lepa. Jeste viđali pre ovde? Ne, ranije nisam viđao, a sada da. Sad je viđam, već mesec dana je viđam. Ovo možda i nije uobičajen dan na starobanovačkoj plaži kada su posetioci u pitanju, ali je sigurno da će do kraja leta još mnogo ljudi posetiti ovu uređenu Dunavsku obalu.